Skupština dijaspore i Srba u regionu je najviše predstavničko telo dijaspore i Srba u regionu. U Beogradu je nedavno završeno zasedanje treće Skupštine dijaspore i Srba u regionu na kojoj su učestvovali delegati srpskog rasejanja iz skoro celog sveta. Skupštinu je između ostalih pozdravio predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, dr. Nebojša Stefanović. Delegati su predsedniku Skupštine uručili zahteve među kojima je da se ponovo uspostavi Ministarstvo za dijasporu, kao i da zahtev da dijaspora dobije svoje predstavnike u Narodnoj skupštini. U trodnevnom zasedanju Skupštine za novog predsednika izglasan je Dragan Stanojević, koji je naš gost ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, pozdravljam vaše gledalce. Vi ste izabrani kao delegat za Rusku federaciju, Ukrajinu i Republiku Belorusiju, a Zvonimir Jovanović, delegat iz Švajcarske, i protonamestnik Saša Stojanović izabrani su za potpredsednike. Da li ste očekivali ovakav izbor? Stvar je u tome da su prošli izbori bili onako vrlo čudno organizovani, a drugo, bili smo nepoznati jedan drugom, i onda je jasno bilo da nisu ljudi znali za koje kvalitete glasaju i tako dalje. Međutim, za ovaj period smo imali prilike da se upoznamo i ljudi su naravno prepoznali su određene kvalitete i shodno tome su i glasali. Ono što bi mogao da odgovorim na vaše pitanje je članak koji je bio pre nekoliko dana, gde su rekli da je dijaspora neočekivano za sebe izabrala svog kandidata. Neočekivano za sebe je izabrala svog kandidata. Znači, očekivali su, ali ova skupština protekla odlično, naravno i kancelarija, i svi su odradili dobro svoj posao, i i u naslovima je bilo, recimo, tim vestima da kao ruši se skupština, a posle kaže ipak se ne ruši. U tom kontekstu, znači, ipak je sve dobro. Sve kako treba. Sad, predviđena je mogućnost elektronskog zasedanja i odlučivanja i audiovizualne konferencije. Kolika će to biti olakšica u radu? Pa pazite, to je jedan iz osnovnih naših zahteva koji je trebao, znači mi imamo taj poslovnik u radu kao što ima svaka skupština, koji je imao puno nedostataka, i da bi mi mogli dalje da funkcionišemo, to je bio jedan od osnovnih zadataka da se promeni taj poslovnik, između ostalog i da imamo mogućnosti elektronske komunikacije, jer znate, ljudi su po 10, po 20 hiljada maltene kilometara daleko jedan od drugog, i teška je ta komunikacija, teško je to sve izvesti, i zato smo izglasali tu mogućnost, jer mnogo će brže i efikasnije da se radi kad imamo taj način saradnje, i mnogo će se brže donositi odluke koje će biti korisne za sve nas i tako dalje. Tako da je to jedan od naših onako prvih, što kažu, zadataka koje smo mi uspjeli da prihvatimo i da izglasamo na ovom zasedanju Skupštine. Sada, interesantna stvar i možda ključ ove teme, uputili ste zahtev da dijaspora dobije svoje predstavnike u Narodnoj skupštini. Na kakvu reakciju ste naišli uopšte vlasti? Kakve su šanse da se to ostvari? Pa, znate kako, inače ta ideja i to što je uručeno, to je odavno već postoji, i mi ćemo da radimo sada na tome. Mi imamo zakon o dijaspori, ja to govorim, koji nije pisan u saglasnosti sa dijasporom, znači nije konsultovana dijaspora, i naravno da tu ima ceo niz problema. Mi smo sada imamo dosta tih predloga za izmenu zakona, i sad je to nešto što će doći naravno kod naših predstavnika vlasti koji će morati da donesu odluku. Između ostalog, pošto kažu dijaspora uvek gledaju dijasporu kao neku finansijsku instituciju koja treba da ulaže ovde pare. Prihvataju obe ručke, sve. Činjenica je da je od 4 do 6 milijardi godišnje doznaka iz inostranstva, mada ja često sad govorim da ljudi ne znaju koji su za ovih 10-12 godina, recimo iz Rusije, pošto to znam da ste i vi tamo bili u svoje vreme. Mnogo je naših ljudi tamo, vi znate da oni tamo rade, da dobijaju plate ovde i tako dalje. Znači, to niko ne kontroliše, jer to nisu klasične doznake kao što to dolazi sa zapada. I prema tome, to su ogromne investicije, jer ako je naših, recimo, bilo u nekom periodu 80.000 ljudi, po zvaničnom imigracionom podatku, 80.000 ljudi pa puta 1.500 ili $2, to je neka srednja tamo, da tako kažem, plata, pa umnožite to na godišnje nivou, vidjet ćete koje su to doznake, da kažem tako, iz tog regiona. Kako će da odreaguje naša vlast na naše predloge? Pa znate šta, dobro je da imamo već fundament, a to da imamo skupštinu.
Znači, prethodna vlast je uspjela da to odradi. Međutim, sad nam je potrebno, naravno, da se to sve zaštiti, odnosno da funkcioniše Skupština i da mi kao dijaspora imamo ne samo te obaveze, nego i prava. A ako smo mi deo srpskog naroda, to znači da se podrazumijeva da mi imamo i pravo na glas i pravo na predstavništvo u svim institucijama vlasti Skupštine. Da. I to je za nas vrlo bitno. I sad kako će da odreaguje, naravno da nijednoj političkoj stranci to ne odgovara mnogo, jer ako mi imamo 3-4 miliona naših ljudi u dijaspori, to je možda čak i nekoliko miliona potencijalnih glasača, je li tako? I naravno, čak da izađe 200.000 glasača može da promeni političku sliku u Srbiji. Prema tome, postoje različite varijante. Da li je to mogućnost da mi glasamo elektronski, da li poštom, ali je bitno da dijaspora kao deo srpskog naroda učestvuje u tom procesu. Da učestvuje. I interesantno bi bilo to glasanje, obzirom da su onako ljudi iz dijaspore gledaju na našu političku situaciju i sa strane i iz ugla političke situacije zemlje u kojoj žive. Naravno, pa mi svi koji smo tamo prvo sa dijaspora... Sa distance jedne dovoljne. Jeste. Ono što je bitno što dijaspora radi u principu na imidžu države, ja mislim da ni država ne radi toliko na imidžu koliko radi dijaspora, jer nas je mnogo i svak predstavlja na neki način Srbiju i interese naše države i tako dalje. Ovdje je bitno da naša država razume da je što jača dijaspora, jača je država, dakle treba napraviti tu saradnju, treba uvažiti neke osnovne elementarne naše uslove i tako dalje. Naravno, ako kažu treba da se privlače investicije, treba obezbediti garancije za te investicije, jer mi znamo, dijaspora često govori, dosta smo mi puta već bili varani, prevarani i tako dalje, dajte da mi nešto vidimo, da je država raspoložena prema nama, pa ćemo mi biti još aktivniji i tako dalje. Tako da mislim da je u interesu države da dijaspora bude jaka, jer što jača dijaspora, jača je i država i tako dalje. Evo, imali smo nedavno i potpisivanje memoranduma između Kancelarije i Republike Srpske, što je jako bitno, jer mi u tom svetu, mi ne odvajamo da li je to Srbija, ali Republika Srpska, za nas su sve to Srbi, srpske zemlje i tako dalje, i mi imamo tu, da tako kažem, uslovno rečeno dijasporu u regionu, odnosno Srbije u regionu koje žive tu i koji imaju velike probleme i tako dalje. I mi treba da predstavljamo i njihove interese, da na državnom nivou potežemo probleme koje oni imaju da bi se to rešavalo na nivou državnom, da im damo podršku i tako dalje, jer jedna je problematika kod nekoga u Australiji, u Austriji ili u Americi, a druga kod ovoga u Hrvatskoj, Makedoniji, Albaniji i tako dalje. Sad, delegati su u dijalogu sa predstavnicima resornih ministarstava i uputili su svoje zahteve. Njih je Skupština formulisala kao zaključke Skupštine. Da li nam možete približiti koji su to zaključci? Pa zaključci su, imamo ceo niz naravno zaključaka, ono što je osnovno jeste, znači, mogućnost obezbeđivanja naravno dijaspori onako kako treba, jer recimo ako ste bili u Rusiji znate gde je Moskva, gde je Vladivostok, i sad treba neko da iz Vladivostoka 10.000 km da pređe da bi se prvo prijavio kao glasač, a onda drugi put da dođe da glasa. Da, to je malo... Što je prosto nerealno očekivati, je li tako? Znači, to je nešto što smo mi zahtevali da se to promeni. Ima naravno ceo spisak tih stvari. To su apsolutno realni zahtjevi. Da, neke pragmatični i praktične prirode. Naravno. Tražili smo da se vrati Ministarstvo dijaspore. Recimo, sad mi imamo te dopune ili amandmane zakona o dijaspori. I sad Kancelarija nema više tu funkciju, ona ne može da predloži. Znači, mi moramo sad tražiti neko drugo ministarstvo koje će da predloži te izmene, a to drugo ministarstvo koliko hoće ili koliko se razume u našu problematiku, da opet ne bude da naši zahtjevi ostalo negde na papiru. Na pola puta. Jeste. Nadamo se da neće ostati na pola puta ovoga puta. Hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu televizije Happy i vidimo se opet sa nekim novim informacijama. Zahvaljujem se i želim da pozdravim vas cijeli srpski narod. Hvala još jednom na gostovanju, a vi, dragi gledalci, ostanite